I pozdrav ljudi, dobrodošli u našu novu epizodu na Craft Realms Hunger Games, prva epizoda i krećemo za 10 sekundi. Kao što vidite, igra na tom serveru Craft Realms, znači od Mineplexa još nema ništa dok ne nabavim Minecraft Premium account. I krenuli smo ljudi, ja bežim što dalje od centra i da tražimo chestove. Evo ga jedan. Opa, on ima dobre stvari na početku. Idemo dalje. Hrana, dobro. Da vidimo. Inače, što se tiče mog druga, koliko ja vidim, on još nije ništa snimio, ali zato od mene očekujte epizode i sutra. I preko sutra. I onda, ne znam kada će biti sljedeća, zbog malih problema sa kompjuterom. Jer kod kuće, malo mi je ono, mnogo laguje setka Minecraft, znači užas boži. E, zato ćemo da snijemo ovdje kad budem kod... Da gubimo, a? Beži, neću. Treba mi hrane. Zato ćemo ovdje kad dođem u goste kao kod babi i dede, onda ću tu da snimam Minecraft. Minecraft, FIFA World. Nešto, trenutno FIFA World, tako reći, zajebava mnogo. Jer neće neke servere nešto su pokvarili, ne možemo da uđemo u igru. Sad smo našli dobre stvari. Aj sad, aha, vidi ga, dađi vam. A, bežiš. Dobro. Ok. Opa! A, dečka smo sad, oho. Ovo mi nije primetio. Kako sam da ima isti mač kao i ja. Ne bi smao baš s njim da se zezečim. Ne! Beži. Ljudi. Ljudi, živi smo. A, prati nas, aaa. Čemo uspite preživimo. Valjda hoćemo. Bežimo ljudi još. Tu je, za petama mi polako smo sve gladniji. Srca ne imamo mnogo. Ovo nas prati, koliko sam vidim, ima full armor. Lik nas i dalje prati, ali sad imamo vremena da popijemo malo. Evo ćemo da iskoristimo. Ovo je tim. Ljudi, tim. To je tim. Mislio sam da ih je dvoje samo. Da su se dvoje tukli. Da iskoristim to da ubijem ih. Ovaj je ubio jednog, a ja rekao drugog. Če ubijem pošto imam malo energije. Ali ovo je bio tim. Njih je bilo troje zapravo. Moramo da bežimo. Mislim da nas još uvijek vijaju. Zamora da se uvatim u mrežu. Bežimo ljudi. Sva sreća, još nisam ogladnio. Ali to tako daleko jesam, počeo sam da ogladnjujem, što bi se reklo. Ljudi, ona jučerašnja uvodna emisija, epizoda. Nadam se da vam se svidjela, ono. Malo sam bio tih, bila gužva u kući kao i danas. Danas je uskres pa... Opet je gužva u kući. Znači, opa, ne prati nas niko dobro. Znači, ono, moram malo tiše pričam da ne bi pravio galamu po kući. Tako da, izvinjam se ako vam samo to bude smetalo. Vidimo gdje nam je protein. 120 metara dade, dobro je. Ja ću napuniti srcića. I ajde da tražim i čestove dalje. Evo ga ja. Ipak nema ništa. Oho! Šta nam treba jednom? Farmerice. I mislio sam vidio supu, da.
sad smo dobro, ono, učinom se da je često. Šta sam teo, da, to što sam, evo još stvari. Ovo je dobro, ja nikog ne ubijam, a kupim stvari. Nimo, dobro, protivnik mi je daleko, nemo što si mogli, ovo bismo mogli. I ništa pametno. Što sam teo, FIFA World, kako, kako god da kažete, ono, nebitno, razumijemo se, valjda, Srbi smo, majko. Da s tim su nebitne stvari. Aha, jednog lika. Beži. Nisam siguran koliko on ima energije. Ali koliko vidim. Ima je. Ima isti mač koji ja. To nisam primetio. Ljudi. Oho. Beži. Ljudi. Mi se dobro provlačimo. Još petoro živi. Znači, u tih petoro, uključujući i nas. Super. U prvi petar da uđem u Hunger Games u epizodi broj 1. Znači u prvoj epizodi da uđem u prvi petar. Pa to bi ono za početak super. Inače igrao sam i ranije Hunger Games, ali ono ovdje na ovom serveru nisam igrao. Igrao sam na Mybexu i onda ne znam, duga je to priča bila što nam se desilo sve sa premiumom. Prevarili su me ljudi i svašta je bilo. Znači, sto čudesa. Kanal, malo da pričam ako dok ne nađem. Kanal je napravljen, opa, ali nema tu luk. Kanal je napravljen još, ja mislim, u septembru 2014. E sad, s tim što ja i moj drug nismo snimali, ono nismo imali kada, nismo imali, da imam sa ovom, oko mene nema nikoga, dobro. Dajte luk vam. Sad smo, aj sad da nam priđem. Ajde, priđite. Nema nikoga. Ono kanal, aha, dođemo. Ne! Jo, ljudi, šta sam napravio? Mislim da smo četvrti. Dobro, ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali. Like, share, subscribe. Znači, sve.